Pirot se ovog 26. augusta našao na raskrsnici svetova, iako on to zaista jeste. Upravo je to naziv koncerta benda Jovana Maljokovića, kojim je ovaj vrsni džez muzičar priredio Pirotu još jedan događaj za pamćenje. Na lep način je završen novogodišnji festival Ćilima, koji slavi najlepši pirotski brend. Želeo sam da napravim nešto što će da ostane. Lako je ono što se briše gumicom. Treba nešto da ostane u životu, nešto što, bar ja tako mislim, za našu muziku srpsku, i napravio sam nešto što se zove srpski džez. Šta znači srpski džez? Da bude ono što sam ceo život učio, džez muziku, a da se setim gde sam se rodio, u Srbiji. Znači, svi naši elementi kao vaši Ćilimi, kao sve ovo što nas drži i što pokazuje odakle smo i šta smo da ima. I onda sam sastavio, pomoću tog znanja koju sam ceo život učio. I evo, prvi deo programa, nadam se da će vam se svidati te kompozicije koje ćemo izvesti. U drugom delu nastupa Anđelka Simić, ona sa mnom peva dugo, fantastično peva, vidi ima mnogo i mlade publike, omladine, ima i ozbiljnog sveta, tako da evo jedno divno veče u Pirotu, stvarno se radujem. Maljoković je jedan od najplodotvornijih džez autora u Srbiji. Muzika koju svira je veoma prepoznatljiva i na fin način spaja tradicionalni sa modernim zvukom. Kaže da Srbija ima izvanredne džez muzičare koji su u samom svetskom vrhu. Zato što sad imamo i džez akademiju u Beogradu, a otvorile se po raznim gradovima Srbije i srednje džez škole. Tako da omladina napreduje, mi smo poznat kao talentovan narod. 30-40 momaka koji sviraju na nivou evropskom, mogu da sviraju slobodno da hoće. Tako da mi je to drago što imamo takve naslednike. Pored specifičnog zvuka za ovaj sastav, publika je uživala i u popularnim evergreen numerama u izvođenju sjajne Anđelke Simić.